Slovo po slovo učimo mi. Slovo po slovo reč napiši, ako pogrešiš tada obriši. Pokušaj opet uz malo truda, nauči slova sva, ti stvarat ćeš čuda. Moja prva abeceda. Zdravo, zdravo, bubice, moje male bubilice. Pozdravlja vas vaša Mi. Dobrodošli u još jednu epizodu moje prve ABCD. Nadam se da ste imali vremena da savladate pisanje slova iz prethodne epizode. Ako vas svrbe prsti i jedva čekate novi slovni izazov, možemo da počnemo! Učimo novo slovo. Danas učimo da pišemo sledeće slovo abecede. Na redu je slovo J. Slovo J je jedno mnogo zgodno slovo. Lako se izgovara, a još lakše piše. Možda vaša omiljena hrana počinje baš na slovo J. Slovo J liči na dršku od kišobrana. Povuci crtu odozgo na dole, pa napravi blagi luk nalevo. Evo još jednom. Povuci crtu odozgo na dole, pa napravi blagi luk nalevo. Slovo J. Pogledajmo koje sve reči počinju na slovo J. Jakna, jagoda, jabuka. Ponovimo još jednom kako se piše slovo J. Povuci crtu odozgo na dole, pa napravi blagi krug nalevo. Tako je! Izgleda kao drška od kišobrana. Danas imamo i novu pesmicu koja opisuje kako se piše slovo J. Da li ste spremni da je zajedno otpevamo? Slovo J na redu je danas, pogledajmo dobro sve to kod nas. Jabuka, jakna ili jagoda, još neka nova reč može da se doda. Kad savladaš ti sve pojmove ove, možeš li se setiti još neke reči nove? Ponovimo kako se piše slovo J. Povuci crtu odozgo na dole, pa napravi blagi luk nalevo. A sada naučimo da pišemo neke nove reči. J, A, K, N, A. Jakna. J, A, G, O, D, A. Jagoda. J, A, B, U, K, A. Jabuka. Doviđenja, slatke moje bubilice. Ljubi vas vaša Mimi.